Da, a to što ona tako sa strane, kad smo za stolom, ona da govori kao devojka, a onda sa strane govori ljubavnica. Uzmi, reci meni u lice, ljubavnica si mog muža, ja ću da kažem, jesam, priznajem, jesam ljubavnica, sam to odmah rekla. Još uvek sam ljubavnica, evo čekam, niđemo nadal da ne budem više, se završi ovo, ova skalamerija i da budem, eto, srećna u svojoj vezi bez ovih ljudi i svega ovoga, majke, evo čekam, eto, to je to moj komentar. To što ona tako sa strane, kad smo za stolom, ona da govori kao devojka, a onda sa strane govori ljubavnica. Uzmi, reci meni u lice, ljubavnica si mog muža, ja ću da kažem, jesam, priznajem, jesam ljubavnica, sam to odmah rekla. Još uvek sam ljubavnica, evo čekam, niđemo nadal da ne budem više, se završi ovo, ova skalamerija i da budem, eto, srećna u svojoj vezi bez ovih ljudi i svega ovoga, majke, i žena, evo čekam, eto, to je moj komentar.